Onda bi sistema treninga. Imamo split sisteme, imamo tronedeljne sisteme, imamo ruske razdeljene sisteme. Ja sam napravio trijer sistem koji je jednostavno nastao 15-godišnjim mojim iskustvom, jednostavno mojim padovima, mojim nekim neuspjesima. Putovao sam dosta, upoznavao sam dosta poznatih ljudi, radio sam i naučna ispitivanja, mene su spremali za olimpijske igre u Atini, kada je trebalo da bude u Atini, jer je fitness tad trebao da bude član olimpijskih igara, mene je uzeo jedan tim i oni su mene sponzorisali, to je jedna firma koja se zove Quadro Pro iz Švajcarske, sa timom njihovih naučnika, gde sam ja, oni su mene upoznali na nekom takmičenju u pivnicama, to je bilo nešto otvoreno prvenstvo Vojvodine, ja sam bio najlošiji od svih. I onda se mi bilo mi je čudno što su baš mene odebrali, kad ima 100 puta bolje građani momaka od mene. To je važno zato što ti ne znaš ništa i da mi na tebi izgradimo te temelje. Jer ovi drugi su već upropastili. I tako sam ja naučio jednostavno taj sistem i počeo sam da sklapam kockice. Tako da vi ne morate da se bavite tim nekim teškim stvarima, gubljenjem financija, vremena i tako dalje. Ja sam tu koji vam to može taj put dosta skratiti.